Dobro jutro, društvo. Sad će vas spremamo jedan doručak sa kojim sigurno ne možete da promašite. Znači, idemo da upalimo ringlu, a osmicu, da ubacimo svinjsku mast, pa ćemo ispeći jaja tu. Malo ovako nek se rastopi svuda. Inače, svinjska mast je zdrava. Naši stari su uvijek spremali na tome, na svinjskoj masti. E, sad se ugrijalo, sad ćemo da razbijamo jaje. Opa. Jedan. Dva jaja. Toga. To smo stavili. Sad ćemo ovaj da ubacimo isto neki friš kezer. To je neki sir. Može ovo, sad ćemo istrošiti. Da ne stoji otvoreno. E, tako, ovo je sada puno ravno proteina i masti. Što je zgravo da se doručkuje u jutru. Možda smo opet zaboravili uzeti neku zelenu dekoraciju sad i ja ću iskoristiti. Ovo je zeleno i onda ćemo ovako da stavimo. Izgleda super, prijatno ljudi. Još ćemo da ubacimo neki ovaj zgravi hleb, zgravi, navodno, nema veze. Prijatno i još jednom pa se vidimo u sljedećem videu. Zapratite ipak ovaj YouTube kanal. YouTube, laka lova.